sećanje jedne stolice. Držao me je u uglu sobe. Koristio me je vrlo retko, samo onda kada je trebalo da dohvati kutiju s najviše police. Patike su mu redovno bile blatnjave. Nikada me nije oprao. Jednog dana kutiju je bacio u đubre, a mene ostavio pored kontejnera. Ona me je spasla. Donela me kući, ubacila u kadu i dobro me izribala. Umela je satima da sedi na meni i gleda kroz prozor. Nisam osjećala njenu težinu, mada je bila veoma krupna. Ponekad je plakala. Ne sjećam se kako sam dospela u njenu sobu, ali s njom je bilo totalno ludo. Svaki čas me šmirglala i farba. Jedan dan sam bila zelena, drugi crna, treći na tufne, četvrti na cvetove, peti sam bila ljubičasta, pa opet zelena, pa onda žuta. Više nisam znala ko sam. Potpuni gubitak identiteta. Jednog dana je upisala srednju dizajnersku i konačno me ostavila na miru. Njen mlađi brat bio je dečak sa stavom. Voleo je mene, ali ne i moj jastup. Pre nego što bi seo, obavezno bi skidao taj sunđerasti do vrata. Jednom ga je tako jako zavrljačio da je izletao kroz prozor. A onda me je pozajmio momak iz komšije. Pravio je žurku u dvorištu iza zgrade. Kada se žurka završila, sve je pokupio osim mene. On je otputovao mesec dana na more, a ja sam ostala pod vedrim nebom. Bila sam besna kao ris. Našla me je mama tog momka. Kad je vidjela koliko sam bila propala, odnela me kod majstora. Čovjek me super sredio, ali po mene niko nikad nije došao. I bolje, na kraju sam završila u izvodu na Petrinske rame. Ljudi su zastajali, divili mi se. To je bio život. A tek kad se setim onog dečaka i njegove glupe šale. Tata mu je rekao da zagreje stolicu, a on je u mene uperio grejalicu. Umalo me nije zapalio. Spasla me je jedna spisateljica tako što me ubacila u svoju priču. Nadam se da ću ovdje ostati zauvek.